Ja pričam sa Slovom Đurkovićem. Pričamo o roditeljstvu pre svega i izgleda zbog toga i došao. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te naši. Ja uvijek ono očekujem da će neki znak da bude pa kao da se spremimo. Ma kakav znak? Najbolje je spontano. Najbolje je spontano, tako je. Javno, čestitam, uživo. Hvala puno. Porodici Đurković kroz par meseci postaćete roditelji Bože zdravlje jednog dečaka. Tako je, slava Bogu. Tako je. I bit ćete ravnopravni. Dve devojke. Dva muškarca, dva dečaka. Dva dečaka, pa da, možda se shvati da sam i ja dete Miljanino. Ja da ti treće dete. Tako da smo onako 3:1. E, vidiš, to je lepo što si priznao. Većina vas jeste negde dete u odnosu tom. Pa tako nekako i ona kaže, tako se nekako ja malo ponašam. I njoj najviše smeta je to što Iva drži taj telefon, znaš. Ali dobro, imamo taj neki uzajemni dogovor i tačno znamo, Iva je jako poslušno dete i zna ona tačno šta sme da gleda na telefonu, šta ne sme i ko malkice nekad pretera, ali što je najgore, ona to vidi od mene. Jer ja sam taj neki zavisnik i od mreže i od nekih igrica, pa sad onda kako ja njoj da kažem ne može, a ja igram. Tako je. Ili nešto tako. I onda tu dođemo ja i Miljana malo u sukob, ali sve to u roku službe. I onda Miljana oduzme telefon i tebi i Đergici. Da, dobijemo kaznu. Tako, šta su kazne? I vi trenutno sad ide kazna nedelju dana, ne sme da dira telefon. Jel da? Da. Da li vi proveravate, pošto ja gledam ono krajičkom oka šta gledaju moja deca, ali vi gledate šta? Sad ću da ti ispričam šta se meni desi. Ona je dobila kaznu tad, ne znam, pre možda 2-3 godine, ajde tako nešto, da ne sme telefon, nedelju dana. I to je striktno. I sad jedemo, ručamo ja i Iva, Miljana je nešto usređivala u sobi, i ona, tata, mora nešto ti kažeš. Ja kažem, šta? Mama mi je dala telefon. Kaže, molim, šta kažeš? Kaže, mama mi je, a Miljana sad čula tamo u sobi. Pa ljubavi, to je naša tajna, to nisi smela da kaže. Kaže, me sad, mame, još nedelju dana imaš kaznu. Ali bilo mi simpatično, trudio sam se da se ne nasmejem koliko mi je smešno bilo. E, da imajte se. Ali kako je ona rekla, tata, ipak se mama mi je dala, znaš. A ti kad si sad počela pričaš, ja sam mislila da si Miljani oduzeo telefon. Ne bre, Ivi. Sad ćemo mami da oduzeo. Ma Ivi, ne, Ivi. Shvatila sam da Ivi, ali kao što je mama rekla, čuti. Ne, ja rekao, sad zbog mame, pošto ti je mama dozvoljala, sad ćeš da dobiješ još nedelju dana. I je li to bilo dosledno? Pa dobro, nije, da, baš dosledno. Da, ali ja se znaš što je problem, pa sve deca gledaju od roditelja, u tom jeste problem, ali roditelji neće da priznaju. Ja priznam, ja sam stalno nešto pod telefonom. Da, a šta ti kaže žena na to? Pa malo se ljuti, pa jedno tako, šta da radimo? Treba tebi oduzeti doživot sa telefonom. Očigledno da da. Da, radujete se naravno sa razlogom. Da, apsolutno, baš nam je drago i svi smo želeli ovih dečaka, pogotovo Iva i njoj je baš onako to k srcu. Evo ti si malo, dok nismo bili u programu, ti si rekla da sve sestre žele... Obično sestru. Ne, ona hoće brata, ona je već u njenoj glavi. Imamo ime, imamo i sve. Ona već crta brata, crta tu celu porodicu i tako. Ko daje ime? Ona je dala ime. E, pa to je lepo što ste prihvatili. Pa da, pa nema što da krijem, bit će Sava. Mislim, ja sam teo nešto... Izlačili smo i tu je bila simpatična situacija. Kao, ajmo, neko hoće Viktor, neko hoće Luka, neko hoće Sava. Ajmo, on rekao, 3 u šakicu. Iva je izvukla Luka. Ja kažem, sreće, izvukla se Luka. Tata, ajde još jednom izvuču. I onda je bio Sava. Ajde, rekao. Prelepo je. Dobro, pa bit će, drago mi je. I srpsko, i lepo, i crkveno, i tako da se meni to sviđa. I nekako, možda neko kaže da sam malo više tradicionalan, ali volim da tako... Tako i treba poštiti. Ako mi naše ne čuvamo i ako mi našoj deci ne dajemo naša srpska imena ili ti slovenska, onda ko će drugi? Ko će drugi odaje. Sve to ide opet u nekom smeru. Ali to će Bože zdravlja Sava danas sutra da poštuje i da pamti kao najlepše. Upravo što mu je sestra dala ime. Tako je. Moja čerka je dala bratu, mom najmlađem detetu, ime. Mislila da će biti Sofija, ali bio je dečak. Da je rekla Stanojko, Milojko, kako god, ja bi ga tako nazvala. Isto je, ali dobro, valjda treba to kunda da, jel da? To su neki običaji. Tako bi trebalo, meni sad koja su sva imena bila, ja sam dobio po Miloševiću ime, Slobodan, tačno znam, to mi je pokojni otac, da, to mi je pokojni otac pričao. I da je kum tad valjda gotivio to sve, što ja sam 88. godište, da, tad je bila ta stranka, kako to je bilo, i Slobodan i gotovo. 9. maj još sam rođen, dan pobede, kako drugo, ne? Sve se poklopilo, to je to i Slobodan. Ali imaš ti neku crcu tu, njegovu? Pa ne znam, nema, čed nešto kad razmišljam. Pa ne znam, možda da budem lider negde u nekom mom poslu. Pa jesam, pevač, naš, volim da budem ja taj ispred i da ja masom dirigujem, da okupim masu, da me sluša masa. Maš to nekada budeš predsjednik države naše? Pa ne.
teško neke strane zemlje. Ali e, da. Pa ne, ali mislim, ne bio im u koži, ja mislim. Sada ne pričamo da ne pretvorimo emisiju u političku, ali tako. Ne. Ali imam puno prijatelja koji su ovaj, u politici, tako da ne bio im u koži. Znaš. Nemaš nikom da dovoljiš, ni narodu, ni... A, pa to je uvijek bilo. I to je nemoguće, znaš. I sad malo je to... Nećemo ipak o tome, ipak ćemo ovo muzičke misli. Dobro, neke lepše, dobro. Da. Idemo, pričamo o muzici, u dakle. Porodičnu priču zatvaramo, otvaramo muzičku. Ti si snimio pesmu. Snimio sam da. Pesmu koja još nije gotova, uglavnom u studiju je otpevano. Aranžman je radio Angie Marović, muzika i tekst Milan Miletić. Ovaj, pesma je brža, lepa, razdragana. Unosi lepu energiju. Upevajno malo. Malo se ne smijem, malo se priča o ženama. Tako. Jedan stih samo ću da kažem, oko mene, hvala Bogu, još milion žena ima. Ali je li to tvoj život? Ne, to je u pesmi, onda ali je morao sam malo kroz pesmu da sebe tu stavim. Ovaj, hvala neki... Bogu, oko tebe dve žene. Pa, ti život znači. Pa sad, kako ko šta shvati, vidjet ćemo kako pročekati izađe pesmu. Da, dobro, vrhunska ekipa. Ja volim uvijek da spomenem i treba spomenuti ljudi koji rade na... Apsolutno, pa sve nam od njih zavisi. Tako je. Kako si došao, ne do saradnje, vi se do saradnje. Poznajete, da. Pa ja i Milan se poznajemo dugo, on je iz Kruševca, ja iz Brusa i onda smo... Pio tako nešto lunja i onda je on jako veliki profesionalac i onda smo se našli tu u jednom kafiću obližnjem uz gitaru i onda je on spremio par nekih žanrova. Ajde vidimo šta ćemo, šta tebi odgovara, šta bi ti voleo i onda smo tako, ajde daj jednu, daj drugu, daj treću, daj četvrtu i onda tu pesmu kad smo odlučili pukla žica na gitari, ali stvarno pukla žica na gitari i onda pošto je u blizini ove crkve, kako se zove sad, o Bože, na Vidikovcu ovdje kod Dragulja, nebitno, i počelo zvono da zvoni, ali stvarno je tako bilo, pukla mu žica, rekao to je to, idemo tu. Eto, pa dobro neki znak. Pa i red je. Stvarno ti kažem i red. Šta sam sve snimao, ništa da me opali nešto konkretno. Jel da? Da. Jel misliš da je ovo konkretna pesma? Pa, mi to ne znamo više. Mi samo možda pričamo. Ali nadam se da će biti kako dobro treba. Dobro u tom smislu, ali u onom smislu što se tiče posla, ja koliko pratim tvoj Instagram, tvoj taj život u muzičkom smislu, ti nastupaš, imaš... Nastupam, uglavnom, pošto, ovaj, znaš, radim privatne teske. Da. Uglavnom sam tu negdje fokusiran na to, međutim, vidim sada da od novembra do februara bi trebalo malo da se posveti ovaj, kafanama, jel te? Vrlo često smo u klubu Narodnjaka, tamo sad, ja mislim da je jednomesečno ili dvapotmesečno, to ne znam tačno, to bolje znaju menadžeri, tamo je jako dobra, e, ona je dobra kafana, ona je super kafana i ima narodna priča koja je u Mokrom lugu, ovaj, Veliki Mokri lug, tu su te dve kafane u gradu koju stvarno sve možda čuješ. Jel da? Znači, kreneš klupski, nemam pojma nešto, Pejović, Sveti Dugujem, onda dođe lik, donese određenu novčanicu. Ajde, sreće moja šama, može, kako ne može, i sve može. Onda, ja volim te kafane da sve može, znaš. A ne volim ograničenja, znaš. Kada je, nemoj, to daj, to je seljačko delo, kako je. E, a kakva atmosfera? Ja sam skoro bila u nekom izlasku gde su takvi prelazi bili. Iz 90. u Narodnjake, u Zabavnjake. Ali zavis, gde? Ovdje što sam ja pomenuo ili? Ne, u drugom, ajde, neću da spominjem. A ne smijemo da pričamo? Ne, ti smiješ, ali neću ja. A, dobro, okej, važi. Izvinjala vam se ako nisam smijekao. Ne, ti možeš, neću ja, mogu da spominjem. Išli sam da slušam Marka Simičića. I Marijana je pevala sa njim, ne znam kako se preziva, da mi oprosti. To su takvi prelazi bili i svi su sve vreme igrali. Pa to je poenta priče. Ja pamtim jednu rečenicu od Sotira, znate ko je Sotir, naravno. Veliki pozdrav za njega, da li smo jednom išli u Ljubljanu ili negde. I on me uvijek pričao, sine, kad god imaš repertoar ispred sebe, nikad nemoj da sviraš 4 ili 5 rumbe. Ne, nego sviraj jednu rumbu, podsviraj jedan bit, podsviraj neku baladu, pa onda opet vrati, onda tako držiš ljude u... Ali nemaju svi to u sebi. Aj, pa to mora da imamo sad. Ali mislim da je prvi to krenuo da radi pokojni Darko Radovanović. Koliko se ja sećam, imao sam prilike da ga slušam na Kapulko splavu, to pamtiš. Mislim, znaš za Darka, nego ne znam ko je krenuo. Pa krenuo je to strofa, refren, strofa, refren, strofa, refren, pa onda 90. pa onda se ubaci neki Narodnjak, ali je sve to u nekom, ne znam, odsviraju 200 pesama za 2 sata. Da, i to je sad kao postala praksa, ide strofa, refren, a mene nekad to tako iznervira, ono, volim neku pesmu. Da, da hoćeš, da, ne, ovo je bilo sve, tada to on je prvi, koliko ja pamtim i koliko je u mom sećanju, mislim da je on to prvi
počeo da radi. Baš lepo, nisam znala za tu informaciju. Da, pa bili su ti miksevi popularni, znaš, aj sad ćemo ovo, sad ćemo na strofa, refren, pa po tonalitetima i onda se to napravi. Ko će, lično zbog toga ja ne volim klub, zato što tu se mnogo nekako veliki gaz da, da ti u dva sata moraš sve da im sručiš. Da, a ovo kad se radi, tezge ili svadba, nešto, onda polako, pa onda, i sad ljudi iz Šumadije, Topoleni znaju čak i tri strofe, ako imaju četiri znaju. I Foršpil od pesme znaju, ne da ti Bog, da ne znaš nešto. Da nešto ne znaš. Ali sad si rekao, više volim na svadbama, na veseljima, krštenjima, rođendanima, nego u klubovima, ali mnogi od vas nastupaju, zapravo više imate tih nekih proslava privatnih nego u klubovima. Međutim, u posljednje vreme mnogi od tvojih kolega upravo kažu to što si ti malo čas rekao, da bi volili više da nastupaju u klubovima, kafanama. Zašto? Šta je to? Ne znam sad, ja znam, neću da imenujem kolege s kojima sam pričao, koji su radili svadbe, tezgi, sad koju tu ne znam koliko je satnica, to znaju menadžeri, dogovor sa gazdama, to već kako ide. Radili su to, valjda i da li im je to došlo nekako mnogo. I onda su sad krenuli da radi klubove koji su dva sata, dva bloka po sat vremena. I kući, valjda, možda iz te neke perspektive možda se manje radi. Mislim, finansijski nije sigurno. Finansije su ti bolje na privatnim prostorima. Pa da, dobro, ima tu i bakšiša, ima i svega. Sad ne znam, ne ulazim u to, ali mislim da je to neka satnica koliko se radi, znate. Ono svakako su u klubu radi, pa to je dva sata, koliko ja znam. S obzirom da ne izlazim često, izlazim retko i nisam upućena, nisam ni pitala do duše do sada ti klubovi, da li je ono radno vreme ostalo neko kao što je bilo u vreme korone? Koje misliš? Pa vreme koje menjalo se. Pa naravno. Da, mislim, od 12 do 3. Pa tu i najbolje. Gde ćeš ono do 5-6 ujutru? Ja ne znam sad da li ima neki klub koji je do 5-6 ujutru. Pa nema više. Ja nisam znao, nema više. Do 3 je. Pa korona je učinila tu svoje. Ja se sjećam, o Bože, da, tačno, ne povratilo se u stvari. Do 7, do pola 8. Ja sam radio u jednom kafanu u pola 4 kao krećemo, znaš. Izvršamo u pola 8. Kako, šta ćemo pod nema, kraj. Da. Kao korona je do pola 8. Do pola. Od pola 8. Od pola. Ne, korona nije do pola 8. A od pola 8 je korona. Dobro, u to vreme stvarno bilo. Mislim, neću ni da pričam što o tome. Nemoj, molim te, beži. Ne, ne. Ne ponovilo se. Preživjeli smo. Bogu hvala. Ja se nadam. Da. Valjda da to je. Dobro, izmislit ću nešto novo. Pa sigurno vidi da gde ovo sve vodi. Nešto mora da se desi. Veruješ u teorije zavere? Pa ne, zavisi od toga šta je zavera. Šta ti misliš da je zavera? Pa da pričamo o tome. Šta je po tebi teorija zavera? Filozofija. Ha? Pa filozofija. Verujem da nešto treba da se desi da bi se nešto vratilo normalno. Jer vidimo gde živimo i kako živimo. I vidimo po onome što se nama servira da nešto nije kako treba. Da nešto nije u redu. Pa nešto nije u redu, ali vidjet ćemo šta nije u redu. Nešto ne štima, ali ja sam optimista i verujem da će biti sve kako treba. Verujem u ljubav. E, tako je. To je najbitnije. Gde si za novu godinu? Za novu godinu još ne znam, iskren da budem. Nadam se da će biti nešto, ali stvarno ne znam ja to ništa, to sve menadžeri rešavaju. Da li imaju možda dve, tri neke ponude koje to pregovaraju, a sad ono što je aktualno, aktualno su samo nekto te proslave nekih firmi, mislim par 18-ih rođendana koje imaju. I eto, tu sam vrlo često u klubu Narodnjaka, tako da to je jako lepa atmosfera, jako je dobro. Eto, tu ljudi mogu da me čuju. Da, i ti stavljaš na svoj Instagram profil, pretpostavljam gde nastupam. Uvek gde nastupam, da, i sad bi trebalo da izađu, pre pesme, mislim da bi trebalo da izađu tri kavera ili dva, nisam siguran, pošto sad je to, jel te, popularno. I to je tema o kojoj se priča, neki su za, neki protiv, kao, da se sad tebi pravo da ti pevaš pesmu koju ja pevam. Pa on nije vlasnik te pesme, to autor, izvođač nije vlasnik te pesme. Nije, ali se ljute neki izvođači, imala sam baš i ovde goste u emisiji koji su pričali da je, kao, to je moj glas, ja sam to otpevao, treba ja da imam neki deo već ako neko peva tu pesmu koju ja pevam. Pa nije on napravio tu pesmu, napravio je tekstopisac i muzičar. Ali on je izneo to. Pa on je to iznao, to je njegovo što je iznao po zakonu, koliko ja znam, posle 5 ili 10 godina ti možeš da prodaš ponovo pesmu. Da, a da li plaćaš ti? Naravno da plati, treba da platiš ono sve što YouTube pozoveš Sokoj, kaže ti ko su, ko je ovaj, kako se zove, o Bože, ko je autor muziki teksta, kontaktiraš ljude, da li ste vi voljni, ima neko kaže ne, ja nisam za to, ima kaže ja jesam za to, da, tolika je novčana nadoknada, napravimo ugovor i ti to kad izbaciš na YouTube ti imaš papir. A ja sam sad, kad pričam o tim kaverima i pesmama, ja sam čula, ne znam koliko je tačno, da ćeš da obradiš pesmu od Lepe Brene Mile Voli Disco. Ne, pre Bože. Zašto?
a stvarno nisam, otkud ti to, majica? Pa čula sam. Ma ne, bre, ma kakve mile vodnice. Pa što ne bi to, bre? Ali dobra ideja. Pa vrhunska ideja. Da, misli mene, bre, toliko visoka. Moram neke opanke nešto da obučim. Kao panker? Da, bre, čeče. Pa dobro, vidiš, imaš i tih pevača koji pevaju narodnu muziku, a oblače se kao pankeri. Mislim, ne ide, prosto nisam stilista. Zato ti upali mile voli disko. Mogu da da, interesantno je to. Pa bit ćeš jedinstven. Pa da. Nije moja ideja. Reći ću ti posle čije je. Bože, ali nije, uopšte nema pojma. Reći ću ti posle čije je ideja, pa ćeš njemu da daš deo toga što ti je dao predlog. Čije ideja, njemu ćeš da daš procenat. Ja se svog odričem dela. Da, nema veze, poklonit ćemo skromnih 10%. 10%? A šta je to na 30.000? A, ja, da. Ništa. Kaži mi, kad je termin Bože zdravlje? Termin Bože zdravlje u aprilu. To je nešto sad što nas čeka. Nadamo se toj novoj godini. To mi je dobro. Znači, kaveri, pesma, sin, šta ću više? I samo posle da radim i da se borim. Tako je. I razmišljat ćemo o trećem. I o trećem razmišljam. Pa, kad ti možeš tri, što ne bi mogli mi? Tako je, slobo, Srbine. Kad ti, znam prošlu emisiju isto kad smo pričali nešto, si se malkice ne žalila, nego da ti je bilo onako malo naporno. Naporno je, veruj mi, naporno je, ali sve to proći. Pa li imaš pomoć? Ima muža koji mi pomaže. Aha, dobro, mislio sam neko sa strane još da uleti. Uredniče, ja vas molim. A da, ti imaš ovog šaptača, tako? Kaže urednik da mi volimo neke stvari, zato imamo mnogo dece. A, Bože, uredniče. Da, pa koliko volimo te stvari, mi bi imali 15 dece. Da, imam ja komunikaciju, više sila moja. Pa to vidi ti ima, ja trudim se da čujem nešto, ne mogu. Slobo, s obzirom da si kasnio, idemo na reklame, pa ćemo posle reklama slušamo još jednu tvoju pesmu. Može, naravno. Pozdrav i puno ljubi tvoje devojke. Hvala, i ja ih ljubim puno. I vidimo se, Bože zdravlje uskoro, da čujemo tvoju novu pesmu. Hvala ti puno.